probudio, sinoć mi je bio let i juče ujutro kad sam se probudio, ljudi, mislio sam da imam koronu. Nije mi bilo dobro. I onda je samo obična prehlada. Da jebo, mamo, moram kad jedem da popijem tabletu. Ljudi, jel možete da kad jedem da me napomenete da popijem tabletu jer ću ja zaboraviti. Ali da ne zaboravite. Šta misliš o Lobanjici? Pa brate, ja ga ne pratim nešto previše, više ga prate Gala, Karl Cox i ovo moje društvo i više saznajem informacije o njemu zbog toga. Ali ovo što stignem da vidim, nisam mu gledao nikad stream, iskreno. Gledao sam mu isječke, ono highlighte. Gledao sam mu gostovanje na TV Arena Sport, mislim da je TV Arena Sport. Nisam siguran. Skoro je bio neko gostovanje, oduševio sam se. Koliko nekako prizeman, skroman momak i to, baš sam se oduševio. Baš je ono... Respekt, živi, brate. Živi u kuću, ima kuću, streamuje, ima garažu, dolje u garažu parkiran Nissan GTR, parkiran BMW trojka, mislim da još jedan auto ima teretanu u garažu. Šta hoćeš više? Meni je, ljudi, znate koji je meni cilj? Cilj mi je, evo iskreno sad, samo nemoj da mi ovo neko klipuje i mi kaže luksovi ciljevi za 2022. godinu. Malo. Zamisli ja sad